Ja se zovem Lazarević Lazar, imam 23 godine, iz Kusovca sam. Ja sam Nikolić Jasmina, dolazim iz Batočina, imam 21 godinu. Meni je inače Lazar prva školska ljubav. Nismo bili zajedno, posle 4 godine ukazala se prilika i... Od tad to traje. Svaka čast, ali svaka čast. Baš je precizan. Ajde, ljudi, još. Ovako? Kupovanje mlade mi je stvarno onako pre 200 godina. Što prodajemo ženu? Današnjem odoženju Lazara sam krstio u crkvi i evo dočekao sam da ih i venča. Je doveo do opštine Knić, mesto Borač, gde će danas Jasmina i Lazar krunisati svoju srednjoškolsku ljubav i nastaviti hrabro da koračaju kroz zajednički život. Dobrodošli u svadbu iz moga kraja. U samom srcu Šumadije, o kojoj su opevane najlepše srpske pesme i na čijem tlu su rođeni najveći umovi Srbije, rodila se i srednjoškolska ljubav između Lazara i Jasmine. Ja se zovem Lazarević Lazar, imam 23 godine, iz Kusovca sam, nadomak Knića. Radim u Trnavi promet kao magacioner. Ja sam Nikolić Jasmina, dolazim iz Batočina, imam 21 godinu i radim u prodavnici kao trgovac. Nas dvoje smo se upoznali 2018. godine, dok smo još i ja i ona išli u školu. To je bilo možda negde početkom 2018. godine. Počelo je preko zajedničkih drugova i prijatelja, dopisivanje, izlaženje na piće. Viđali smo se non stop u školi. Neki dug period nismo se čuli, s vremena na vreme, povremeno. I onda u aprilu 2021. počeli smo da se dopisujemo i to je se pretvorilo u zabavljanje. Meni je inače Lazar prva školska ljubav i eto, nismo bili zajedno, pa posle 4 godine, eto, ukazala se prilika i... O, tad to traje. Prva ljubav koja je stvarno ostavila taj neki trag tokom školovanja i posle škole. Imala sam ja i druge momke, ali ne na Lazar, znači bio Lazar ili kad tad, ali bit će. A šta ti se najviše dopalo kod Lazara? Najlepši je. Ali nije bitna toliko ta neka lepota spoljašna, koliko je bitna unutrašnja. Da bude dobar, da bude nežan, da bude pažljiv. Kod nje najviše volim što je non stop u svakoj bilo kojoj situaciji nasmejana, raspoložena i kad je tužna, to kod nje se teško vidi. I kao osoba je kompletna. Jedan mali prilepak. Lazareva najveća mana je to što se brzo iznervira, a što je nestrpljiv, što eto, tako brzo plane, ali isto tako brzo se i smiri. Jasmina kao osoba i nema neke naročite mane, ona kao ona, mana nema. Volim to kada iz čiste mira Lazar kaže da idemo da prošetamo, da eto, te neke sitnice meni mnogo znače. Znači, ne treba da mi kupuje ne znam nija šta, ali dovoljno da me hvati za ruku i da prošetamo do nekog parkića, do nekog kafića, eto tako da odvojimo 5 minuta za sebe. Ali on to često radi i to mi se stvarno dopada. Izgleda da prva ljubav zaborava nema. A da li se nadaju i nezaboravnoj svadbi? Pa nadamo se da će biti sve super, da će svadba ići baš onako lepim tokom i da će biti veselo i da neće imati nekih problema, da će svi biti zadovoljni, što je nama to pre svega i najvažnije. Na sutrašnjoj svadbi ja mislim da će najveseliji da bude moj otac i brat. A kod mene tata i čik? Mislim svi, ali tata i čik pogotovo. Pa ja samo želim, što se tiče našeg budućeg života, da između nas nikad ne postoji nekih nesuglasica i normalno sreća i zdravlje i da dočekamo, hvala Bogu, starost zajedno. Do
došao je trenutak da upoznamo mladoženjinu porodicu i da čujemo šta imaju da nam kažu o Lazaru i Jasmini. Iskreno, ja Jasminu sam poznavala. Ona je išla u istu školu sa Lazarom. Mlađa je 2 godine od njega. Nju sam poznavala jer sam ja više puta išla na roditeljski nego muž. I onda sam nju znala iz škole, posle kad mi je Lazar rekao da se druže. Ne da se zabavljaju, oni se druže, pa je tu malo bio neki prekid. I onda je posle on došao i rekao da su počeli vezu i ovde je u septembru su se verili i ona je u februaru prešla kod nas da živi. Pa Jasmina je jedno divno, nežno dete koje svi je volimo i vole je i na poslu i familija i mi u kući. Sva je nasmejana, dobra. Jovanka što kaže dobra i sve, samo ima jednu falinku kad poče da priča, teško se zustavi. To je jedino, inače, ovo je sve u redu, baš je pričljiva. Za razliku od nas koji baš u kući nismo baš nešto takvi. Ali valja, dobro dođe i tako neko da nas raspoloži. Prijatelji su i prvi put kad smo išli kod njih korektni, mislim, ono, ljudi isto, kažem, kao i mi. Ništa nije bilo, da kažem, nikakvi neki reči, ono, normalno, sve otišlo, lepo prošlo sve, šta je tu, je deca se odlučila, šta ima da se mešamo tu, ako su oni izabrali jedno drugo, onda šta ima da mi da kvarimo tu. Moj savjet bi bio da se lepo slažu, da tolerišu jedno drugo, da strpe se. U vezi je bitno strpljenje, bitno je poštovanje i jedno drugo da opraštaju kad nešto pogreše. To je bitno. Drugačije su vremena bila, drugačije sve bilo nekad. U to vreme dobra snajka je značila da bude poslušna, vredna. A Lazar je onako, kako da kažem, malo ima kratak fitilj, ali je dobar sve u svemu. Fin je, poslušan, mlađi od mene, ali hoće da posluša i da pomogne. Šumadinci ne bi bili Šumadinci da ne ostaju verni tradiciji. Dokaz tome je i gađanje jabuke. Svakako jedan od nezaobilaznih svadbarskih običaja naše slikovite Srbije. Običaji nestare, samo možemo da, ako hoćemo, da ih obnavljamo i mislim da ih sačuvamo, da se ne izgube. Gađanje jabuke je spremno. Odabrali smo da gađam jabuku ja. Sad vidjet ćemo kakve ćemo sreće biti sutra. Nema šta. Pravi domaćini ovi Lazarevići. Žurimo u Batočinu da upoznamo i Nikoliće. To je moja treća ćerka. Jednu sam već udao, druga se sprema, a treću sutra dolazi momak da je vodi. Pa i nismo čekali taj dan da se ona prvo upozna s nekim, pa posle sve redno i došlo je vreme i za svadbu. I sad to pripremamo, Bože zdravlje, sve će da bude dobro i veselo. Po prirodu smo veseli i će da preteramo i to. Lazarevići su Boga mi nahvalili Jasminu. Da čujemo šta će Nikolići reći o budućem zetu Lazaru. Kao svaki zet. Svi smo mi nečiji zetovi, a i on je moj. Pa kakav je, takav je, boljeg nemam, gori mi ne treba. Za mene je dobro, za mene je dobro. Ja ne mogu da se pokudim na nju, ona je našla sebi svog, što kažu babe, sajbiju, pa neka se njih dvoje dogovaraju, a ja sam tu da pripomognem koliko mogu i kad mogu. Ja toliko. Jasmina, kao zvrk. Čas ga ima ovde, čas ga ima tamo. Sve nje tri imaju, svaka ima svoju osobine. Ali ona, da što je bila najmlađa, pa je tu najviše prirasla srcu. I super. To je život. Da odrastemo, da porastemo i da nađemo drugog gnezdo, ali uvijek znamo da je ovde naš dom. Mi smo pričali jedno.
jednu priču, ona je odradila drugu, tako da mi smo opet prihvatili to i idemo dalje. Stupati u brak, a brak nije mala stvar, tako da vidjet ću, vidjet ću. Sve puca od emocija. Mlada, šta je tebe rasplakalo? Pa je to odlazak u njih. To prvenstvo. Ali to je sastavni deo života. Da. Došla sam najmlađa i mnogo sam vezana za njih. I baš mi je teško pada. Meni je Jasmina javila kako će dođe Lazar. Da ga upoznamo, došao. Autobusem je došao iz Kragujevca. Jasmina ga prečekala tu na pola puta. Došao, lepo se ponašao, ušao, zdravo, zdravo. Ja sam rekao, ja sam Ana, on je Lazar. Odmah smo se, ja i on, kada se znamo, stvarno smo se družili. Baš, ono, Lazar je ekstra dečko. Dobro, dobro, shvatili smo, sviđa vam se Zet. Nema svadbe bez kićenja, ni u jednom kraju naše prelepe Srbije, pa ni u Šumadijskom. Ovo je venac za vrata ulazna kod Madoženje, a venac za kapiju smo već zakačili. Opšte je poznato da smo kao narod skloni da lako nađemo razlog za slavlje. A jedna ptičica nam je šapnula da u Boraču žive sve sami veseljaci. Mi se uvek skupljamo. Kod nas je i kad je najmanje, mi nađemo razlog za druženje. Kod nas je uvek tako. Ako položi vozački ispit, mi smo na kafi. Ako položi bilo što šta, dobije knjižicu, mi smo na časti. I kod nas je tako. Čekamo priliku za mi, veselje i za... Da je čujemo, mi se nadamo, sutra smo tu. Trening je počeo već, pripreme su to. Izgleda da u Batočini pripreme za veselje uveliko traju. Skupili smo se da malo uveličamo to veselje, da poželimo sreću mladencima. Sutra, koliko dođu, koliko pozvani, neki put dođu više, neki put manje, ali doći će više. Ako čuju da ima gulaš, doći će više. Glavni majstor na gulašu je Dačko. Kuga Dačko. Ako ne valja gulaš, ja sam kriv. Bolje da odgovara jedan nego zajedno. Došli smo ovdje da pomognemo svastici, tastu, tašti, svim ostalima. Da to bude što bolje može. Sad je sve manje to, sve se više prelazi u neku modu, savremenost, šta ja znam, je tako. Možda će tek doveče da bude veselo, a i sutra će sigurno da bude. Hvala Bogu. Kuvarice, manje zbori da ti gulaš ne zagori. Manjka radosti u kući Nikolića. Teku poslednje pripreme za doček veselih svatova. A kao što smo i pretpostavili, u pitanju su visinski radovi. Krenuli smo na vreme, što najbitnije da radimo pripreme, organizaciju, tako to. Tako da, bit će sve najbolje. Bit će lepo i veselo, što je najbitnije. Evo sad nameštamo mladencima. Venac svadbeni da kude će da izađu i da u to da se vrati kući. Aj ti ćeš da se penjce ti i da okačiš. Ajde, to plaši se visine. Kukuruz je simbol neke plodnosti ili nečeg. Ako su pripreme završene, red je da zaigramo i jedno narodno kolo. Ček, izgleda da kod mlade pripreme još traju. E, sad spremamo jabuku da okačimo na barjahta. Ako skine jabuku iz jedan put, preće da dođe do mladog. Perca da vetar duva i što tako će da se okreće ako duva vetar i da mu smeta. Da bi se malo više namučio.
A gde je planiraš, ovde? Da, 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 pa sad gore. E tako, aj sad pripovati. Još ispravi. Boga mi, Lazare, neće ti biti lako, ali bitno je da Jasmina veruje u tebe. Autentičnost Srbije najbolje možemo iskusiti upravo u njenom srcu. Šumadio, lepa li si? Baš kao i naši mladenci. Kako običaj nalaže, nema svadbe bez darivanja. Spremili smo boščaluke za kuma, starojka, domaćina, za Vojvodu i ovo je za malo nakonče, za Kostu. Ovde je poklon za barjak. Ovo je sito, jabuka u situ, koju baca mlada kada dođe sa venčanja. To ćete imati prilike da vidite. Ovo su cveće za mladu, ovo su cvetići za zakonike. Ovako izgleda cvetić za mladoženju. Ovakav je cvetić sa narukvicom za mladu. Ovo je barja koji će da se stavi na stavak. Vala, nije se štedelo, a tako i treba da bude kada majko ženiš svoga sina. Hvala, generacija. Ujutru, prvo na dan svadbe, kada počnu gosti da se skupljaju, dok se svi ne skupe, ja sedim unutra, ne izlazim. Onda moj brat i barjaktar me izvode ispred kuće, gde posle sledi kupovina barjaka. Pa iz kuće me ovde kod nas je u kraju to ili brat ili društvo, ali pretežno brat i barjaktar, pošto je barjaktar moj najbolji prijatelj. Da oženi sina, da oženi sina, košta. Moj vrat, košta. Pa koliko košta? Pa koliko daš? Koliko daš? A ne vas obrukaš samo? Doma nje daš, više će se obrukaš. Je u redu? Ne. Je u redu sad? Ni sad. Malo. Je u redu sad? Ma malo i nisu ti prodao. Tradicija je kod nas više da se duže cenka oko barjaka i da što duže protegne. Evo ti ovako i ne, ovako, da, e, sad ćeš da ga kupiš. Dosta, je, dosta. E, sad ćeš da ga kupiš, oćeš, oćeš. Nećemo, dosta, evo. Nije dosta. Evo, sad vredi. Znači, ja sam barjak kupio. Evo, idem. E, sad mogu da idem na svadbu. Naravno. Čekaj, da vidimo. Bravo. Za sad je sve u redu, hvala Bogu. Nadamo se da će tako ostati. Obavili smo još jedan običaj koji bi po predanju trebalo da donese sreću i blagostanje našim mladencima. Barjaktaru, a i tebi neka je sa srećom i dobro čuvaj barjak. Od običaja danas? Ono osnovno, verovatno jabuka, prodaja mlade. Koliko želite da zaradite danas za mladu? Ja ništa. Mlada nije na prodaju. Pare nema. A e, to volim da čujem. To volim da čujem. Pare to nema. Jer će odlazi ćerka, a oni neka su srećni, neka su blagorodni. Pa dobro, nije to neki gubitak. Nije to gubitak, ali to je odlazi dete iz kuće. Sada smo krenuli u svečanu kolonu u Batočinu po mladu. Naravno da jedva čekam da vidim mladu, sve ostalo je čista formalnost, ali da vidim nju, to je najprve. Da prođemo, da idemo ispred vas. Prvo se ide po mladu, znači prvo to su svatovi. To je nešto najdivnije. Najlepše kad se čuju sirene, kad kroz selo, grad, prođe, tako nešto. Mislim, to je nešto fenomenalno kad se čuje. I svi su oduševljeni sa tim. Kad se to čuje, a kamoli ti kad smo sami učesnici u tome. Mladoženja je nestrpljiv da vidi mladu, a i mi smo. Dobar dan. Brat? Brat. Ovdje je mlada! Pa šta je ovo?
Zdravo, brat. Mirka, drago mi je. Zdravo, Mirka. To mi je Snajka. Ćao, Mirka, Snajka. To neke veze ima s bratom? Naravno. A? Zdravlja Bože da i po njih napravimo jednu svadbu. Jel da? Dobro, dobro. Dever, sve si spremila svaka čast. I ti si spremna? Od koliko sati? Od 4 jutros. Od 4 jutros? Pa čekaj, to ovde običaj tako ili? Pa ne, takva je bila situacija i šminka i frizura, imamo nas dosta, tako da je morala... Pa ti nisi ni spavala onda? Malo nešto. Pa prvu bračnu noć nemoj da spavaš onda, ne, od umora. Ne, kako kažu, ja izbacim slike oduženja broja pare. tako. Jel imaš tremu? Veliku. Ja kad sam nailazila vidim da neko virio kroz zavesu. Isi to bila ti? Nisam. A nisi? To je bio bata. A bata je bio. Pa bata, što sad ne viriš da vidiš kad će mladoženje da dođe? A? Kad mladoženje stiže? Samo što nije stigo. Pa imaš tremu? Veliku. A? Veliku, ali... To je lepo. Jel zna kakva ti je venčanica? Ništa ne zna, sad će tek da te vidi. Prvi put. I op, ima da se guram u prve redove da vidim kako će onda, kakva će lice da mu bude kad te vidi. Pa nadam se, lepa, vesela, možda ima i neka suza. Jel da? Jesi ti na mamu ovako jaka da nema suza ili si više na tatu? Na tatu. Slabo. Na tatu. Znači, ostale je... Da, što sam treća i što mi kažu mezinica. Eto, ovo sam tjela da kažem. Da, i mnogo će teško da mi padne. Bez obzira što sam tamo kod njega već godinu i po dana. Ali eto, opet izlazak iz moje kuće i izvođen je brat što će da mi izvodi, opet je to bolno. Jel jeste? Jeste. Ali lepo. Pa jeste. To će biti, ako i budu bile suze, to su one radosnice. Mada ovo uvek tvoj dom i ti si ovde uvek dobrodošla. Tako. Hoće oboriti jabuku? Jel vežbao? Jeste. Vežbao? Dobar je strelac. Dobar. Nadamo se da će su mu zakomplikovali ono da dignu visoko mala jabuka, da je zavežu. Pa vero da se vrti, da malo teže pogodi. Dobro, ne daju te lako, to mi se dopada. Ništa, ajde onda da te ja puno ne zadržavam. Čekamo ih i idemo u protokole i u slavlje. Naravno, i u žurka. Može da počne. Žurka iz mog kraja. Ne zvuči loše, a? Ali ovo je ipak svadba, pa će Lazar prvo morati da obori jabuku. Došao je trenutak da proverimo da li je mladoženja dovoljno vežbao. Neki običaj, dok se jabuka ne obori, ne može se uđi u dvorište. Izgleda da jeste. Bravo, Lazare! Svaka čast, ali svaka čast. Baš je precizan. Bolje nije mogli. A, eto, se mladoženja nije subruko. Iz prve je pogodio. Bilo je malo, te da stavimo veću jabuku, te ovako, te onako. To je sve bila šala. I ja mu kada rekao, ima da stavimo malo. Kaže, ne mogu da potrebim. Rekao, ja ću ti stavim bosta, jednu lubenicu. Vada će da je pogodiš. Odličan je zet, svaka mu čast. Kao da je trenirao da ide vežbao, da obori jabuku i da dođe da uzme mladu svoju. Lepo smo dočekali, prijatelji, svatovi svima smo lepo dočekali, veseli. S jedne strane, tradicija treba svakako da se ispoštuje od jabuke preko kupovanja mlade i nadalje, što se tiče i dalje običaja. Što se mene tiče, to je... Sasvim okej. Po mene bi to svaka svadba trebala da ima. Čuli smo da mlada nije na prodaju, ali ovi naši Šumadinci vole da isprate baš svaki običaj. Počeli smo prvo sa 1000, 2500, pa otišli dosta više. Može! Kako vi kažete?
Meni su ovi naši običaji banalni. Ne može svadba da prođe bez njih, ali su kupovanje mlade mi je stvarno onako pre 200 godina. Što prodajemo ženu? Čenkali se i na kraju su je prodali, kako to i biva i na svakoj svadbi. Tako da, koliko su uzeli, ne znam, nisam ih ni pitao, ali verovatno da su neku solidnu sumicu uzeli za sestru. Izađi mala, izađi mala, izađi mala. Ovi dođite po mene. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da te čujem i mala. Si spremna? Spremna. Možda uđe? Može. Odlazi ona meni da ti... Kaže da je spremna. Dobar dan. Si spremna, mlada? Spremna, ti? Da možemo da pođemo? Možemo. Hoćemo li? Uzbuđenje, naravno. Pomešano osjećanja, sreća, tuga za sestru što odlazi iz kuće. Ali dobro, to je sve sastavni deo života i to prosto mora tako. Očekujem da budem najemotivniji otac i stric, najviše stric iz mog iskustva kad sam ja Danijelu vodio kući. Otac i stric, 100%. Stric najviše. Bilo je suza kad je izlazila, normalno je. Tu smo zajedno bili i sad smo mi zajedno, stalno su oni tu, ali čin je čin. Kažu nije muški plakati i da je ta emocija rezervisana za nežniji pol. Ali naš čiča Milorad ruši sve stereotipe. Nego kaži ti nama kakvo je raspoloženje nakon što je mlada izašla iz kuće. Atmosfera je super. Veselo, muzika je dobra, gosti raspoloženi, lepo vreme i sve se sklopi na kockice. Šatorom se dešava to da dever prstenuje mladu, onda joj obuva cipele, svekrva je daruje. Cipele kad je obuvala jeste je žuljalo, to tako mora da bude, da bi se dever pokazao i da stavi neku paru u cipelu, da njoj bude potaman. Bio sam iznenađen kada mi je Lazar pitao da budem dever na njegovoj svadbi, ali između ostalog bio sam zadovoljan i srećan jednostavno tom odlukom, tako da nisam imao ništa protiv toga. Osjećam se prilično ispunjeno, pritom imam i osjećaj odgovornosti, naravno, pošto vršim bitnu ulogu. Mladincima bih poželeo sve najlepše u daljem životu, prosperitet, jednostavno napredak i pre svega život i zdravlje, a potom i sve ostalo. Pokazao se dever baš dobro. Tu nam je Mladoženja, evo nam ga. Pa Mladoženja, priđi, nećemo da te pojedemo, Mladoženja, gde si ti, Mirka? Kako si mi? Dobro, hvala na pitanju, dobro. Kakav je bio dolazak? Dolazak je bio dobar. Dobar, a? I zadovoljni smo, i jabuka i sve je prošlo. Čula sam, nisam se uplašila, jednom si i završio si. To je dovoljno. Svaka čast. Da nisam morala ono svako malo ušli, svaka čast. Dovoljno. Dobro, kakav će bude odlazak? Veseo, nadamo se. Veseo. Ili ima nešto... Da nekog veseo, da nekog tužno. Mada sad. Iako bude suza... Za tebe veseo, sigurno sam. Da, naravno. Ako tebe, pola, pola. Pola, pola. Iako bude suza, to su suze radosti. Tata hoće sigurno. Tata čika. Majka neće. Majka neće, tata hoće. Ali tata je tu novčaniku sa slikom. Je li tako? Ona otišla u dobre ruke, u dobru familiju. Isto je familija tamo. Svi razgovaraju, sve su to veseli. Tu su približno godište i prijatelji, tako da ima određen nivo poštovanja, a ima i određen nivo šale. Jasmina definitivno odlazi u dobre ruke, a nas čeka i najvažniji čin, čin crkvenog venčanja. Pa da požurimo onda. Hram Svetog Arhangela Gavrila iz 14. veka više puta je rušen i obnavljan, a zbog istorijske i umetničke vrednosti pod zaštitom je države od 1971. godine.
Prema narodnim običajima, kum je simbol napretka porodice i nakon što kumuje, postaje deo iste. A veza dve porodice je još jača kada se iz generacije u generaciju prenosi staro kumstvo. Ja sam preuzeo kumstvo od moje majke, to je staro kumstvo. Znači, konkretno u slučaju Lazara Lazarevića, ja sam njihove roditelje, odnosno Mikicu i Jovanku, venčao i današnjeg mladoženju Lazara sam krstio u crkvi i evo dočekao sam da ih i venčam. Nadam se i njihovu buduću decu da ću da krstim. Imaš li ti, Lazare, dobru i slobodnu volju i čvrstu nameru da uzmeš sebi za ženu ovu Jasminu koju ovde pred sobom vidiš? Imam. Da se nisi obećao nekoj drugoj nevesti? Nisam. Imaš li ti, Jasmina, dobru i slobodnu volju i čvrstu nameru da uzmeš sebi za muža ovoga Lazara kojeg ovde pred sobom vidiš? Imam. Da se nisi obećala nekom drugom? Nisam. Blagosloveno carstvo, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove, vekova. Venčava se rab Boži Lazar sa rabom Božijom Jasminom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se raba Božija Jasmina sa rabom Božijim Lazarom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Čast je biti svedok. Uopšte biti kum i svedok. Svedok je jedno, ali kum, pravi kum, na svadbi to stvarno čast i dar od Boga. Živi bili, sad možete da se poljubite kao pravi mladenci. Posle toga kumovi priđite da čestitate, ugasite te sveće. Ništa aplauza. Ajde bre. Čestitamo mladenci, neka je sa srećom. Mi se nalazimo na jednom jako lepom mestu. Ja osjećam neki mir. Mogu i da pričam, mogu i da prilegnem, mogu i da kažem problem, mogu i da se nasmejem. Takav neki osjećaj mi budi ovo mesto. Pa da nam kažete gde se sve to nalazimo i šta se sve ovde ovako lepo i mirno i prelepo dešava. I šta postoji? Nalazimo se u porti hrama Svetog Arhangela Gavrila. Hram je iz 14. veka i nalazimo se u podnožju Boračkog krša. Gde su i ostaci srednjovekovnog grada Borača. Hram je više puta rušen, više puta je stradao za vreme Turaka, naravno, kao i svi naši hramovi, ali prvo zvanično obnavljanje desilo se za vreme Makarija Sokolovića u 16. veku, kada je i oslikano freske koje ste videli, su iz tog perioda koje nisu dirane do dana današnjeg. Poslednji deo je obnovljen, sagrađen u stvari u 18. veku. To je dar Miloša Obrenovića, kao i krst na ikonostasu koji je jako autentičan i tako zanimljiv našim posetiocima zbog zmajeva koji se nalaze na njemu. Kako izgleda vaš dan jedan? Ustanete? Ustanete, dete u vrtić, vi ste tu u kući, dočekujete, ispraćate. Održavate crkvu, portu, sve što ide uz to. Na red je došlo i opštinsko venčanje, koje će se odigrati upravo u porti hrama Svetog Arhangela Gavrila. Lazare, da li dobro nastupaš u brak svojom voljom i bez prisile i sebi za suprugu uzimaš ovde prisutnu Jasminu? Da. Hram. Jasmina, da li dobro nastupaš u brak i sebi i ovde za supruga uzimaš prisutnog Lazara? Da. Normalno, mora promeniti pred moži da stavi ona i njenu i njegovu oduzme. Ali oni se tako dogovorit će da samo njegovu oduzme. Na osnovu prethodnih izjava u vezi prezimena, znači, jel ostaješ pri tome da uzimaš prezima Lazarević? Lazarević, Lazarević, nego kako? Ja utvrđujem da su ispunjeni svi uslovi za zaključenje ovoga braka i ovaj brak proglašavam sklopljenim. Dragi mladenci, neka vam je srećno. Živeli mladenci! Evo, pod
zapisano. Stari sin, on skoro nam je prijavio da ima tu devojku. Viđaju se već neko vreme, ali pre možda 5-6 dana došao s njom, eto, prijavio da ima devojku, tako da ona je s nama tu. Pošto je i blizu našeg sela isto, znamo joj i roditelje, znamo i nju. A to se radi ono u dogovoru. Čim ona gleda gde koja stoji tamo, pa gde će da ga zvizne. Bravo, Snajka. Izgleda da će kod Lazarevića do godine biti još jedno veselje. To je bila priča ovaj, kako bi bilo lepo da ovaj, moja sadašnja devojka uhvati taj Biedermajer i da do godine bude još jedno ovaj, veselje u našoj porodici. I to se i obistinilo na kraju. Ovaj, da li je bilo namešteno ili nije, stvarno ne znam, ali ovaj, ispalo je tako na kraju. Pa i ja da vam čestitam. Čestitam. Hvala. Čestitam i tebi. Sad po ovom modernom, ovaj, svi su gospođe, to gospodica gospođa više ne postoji, ali ja sam iz onog malo starijeg vremena, tako da si sad gospođa. Tako je. Aha. Kako je bio ovaj potpis? Lep. Mislim, lep, ali i dalje Nikolić je tu. Nikolić u srcu, a na papiru? Naravno, a Lazarević na papiru. Je li bilo tu pregovora oko uzimanja prezimena? Ili se znalo da se ide po tradiciji i običaju? A u crkvi kako je bilo? Meni je bilo super. Stvarno super. Misli, je vam bitnije to venčanje bilo da. Ili... Da, naravno. Naravno, uvijek nam je to bilo bitnije. Crkveno venčanje od opštinske. Naravno, bitno i opštinsko, ali... Ali ovdje mi se jako sviđa što se uopšte tu ispred hrama dešava i građansko venčanje. Pa dobro, znate kako? Građansko miru, venčanje tišini. Je trebalo prvo da bude u sali gdje je svečani ručak. Kao i u većini svečani. Ali je došlo svečana. Do izmene i pa, odlučili smo u posljednjem trenutku da bude ovdje. Ja mi se sviđa ta izmena. Jeste, sviđa mi se ta izmena ovde, stvarno ima nekako mira. Jeste. Na lepo mesto povezano vam je sada i jedno i drugo i treće. I svi smo tu, svi mogu i da vide i da dobro vide. Jesi se bavila tim ko će koga da zgazi? Bilo je gaženje. Aha. Bilo je. Ko koga? Ja njega. Ko koga, ko kome? A? Ja mladoženju. I šta znači sad to? Da si ti vrat, a da je on glava? On je glava, da. Pa tako? Da. Pa onda ti imaš idealan spoj žene. Komplet. Sad se vraćamo u vašu kuću, je li tako? Tako. I šta nas to očekuje? Tamo nas očekuje bacanje sita, unošenje mlade. Jeste to vežbalo ili nije? Ne, to je slobodno. To je slobodno. Nije ko ti što si vežbalo za jabuku? Pa dobro. A? Jabuka je nešto drugo, to već mora vežbanje, a bacanje sita... Okej. Okay. Kad se baci sito, tu se malo veselimo. Da, to je znak da mlade ostaje u tu kuću. E to je već da, rešeno. Da, da. Dobro. I posle idu unošenje mlade preko praga i sedenje sve krije u krilo. Dobre, venčanica nije teška, neće tu biti nije problema. Ni mlada. Dobro. Nije ni mislila mlada. Si o svemu. Naravno. Sedneš, sedneš sve krije u sve krilo, jeste. Pa to znači si ti njeno novo dete, jel to znači? Tako gledano, da. Pre nego što počne veselje, ostaje da vidimo da li će Jasmina biti precizna poput Lazara. Ukoliko sito ostane na krovu, veruje se da će mlada ostati u kući, a brak će im biti dugovečan, što im i želimo. I sina, i svetoga duha. Amin. I sad si... Svakako i ako padne, ja ostajem u ovu kući. Ne znamo da li su mladenci vežbali, ali sve im ide od ruke. Izvolite, popišite se. Tako. Opa! Izvolite, Snajka, u krilo. Ju, što si nešto otežala. Ju, Snajka. E pa, mama, čestitamo. Od danas imaš i ćerku. Možemo i bez vode. Osjećaj je prelep. Izvanredan. To je nešto što se dešava jednom u životu. Puni pozitivne energije, nasmijani i raspoloženi. Osjećaj je izvanredan. Ne znam se kako ste vas dvoje lepši, da li u narodnoj nošnji ili ovako. Kako se vi bolje osjećate? U narodnoj nošnji. U narodnoj nošnji, da. Jel da? Ubedljivo, da. Sad je nošnja spakovana, bakina, prabakina i čeka novu neku priliku. Naravno. Ali da li onda to znači da zdravlje od Boga kad bude bila vaša udaja i ženitba, možda ne bude venčanica i odela, nego narodne nošnje?
Da će Bog. A? Da će Bog, naravno. Da, to bi bilo. To bi bila lepa, lepa nekako i izgled i tradicija, a i vi ste nekako u tome kao domaći. Nije vam ono da se samo za ovu priliku obumeli, nego ste i u tome. Kad voliš to, onda to... Da, lepi osjećaj. Ti si samouk na toj fuli, jel? Pa da. I to ti dobro ide? Pa meni ide dobro, ali to ti čuješ? Čekaj, ti čuješ i onda prsi sami krenu da te vode, a? Pa da. Pa hoćeš li da nam nešto za početak pokažeš, da nam odsviraš, a onda... Ono što ste mi pretili sa tim igranjem i to da vidimo da li možemo ti ja da sprovedemo u delo. Da li ja mogu da se uklopim s tobom ili ne mogu? Ili sam se obrukala? Niste, može. Sad ćemo da vidimo. Ajmo. Ovo je onako što većina, pa se ubrzava. Hoćemo li sad da ubrzimo? Ajmo, tri i... Ova. Pa tamo. Op. Pa krenemo... Ne fali ti ništa, Mirka, nisi se obrukala. Mladenci srećni, svatovi takođe, nek veselje počne. A pre nego što veselje počne, ostalo je još da zakitimo drage svatove, dok oni daruju mladence. Mladencima bih poželela sve najlepše, puno zdravlja, puno sreće, ljubavi, poštovanja, pre svega i sve će doći. Da se poštuju, da imaju puno zdravlja, puno ljubavi, da slušaju jedno drugo, da budu verni jedno drugim, da stvore porodicu, da budu srećni, eto, zadovoljni. Hajde, hajde, mladi Lazarevići, pustite malo korak. Gosti vas nestrpljivo čekaju. Svadbu otvaraju mladenci tradicionalno svojim prvim plesom. Nije neki plesač, ali je bio u folkloru i osjeća muziku, prati muziku. I verovatno se tu uklopio malo i... Prvi ples je zaista stvarno me iznenadio, zato što su se vidim i da su se i pripremali. Tako da, stvarno, zaista je super ispalo. U tvojim očima ja vidim sreću, našu djecu i kuću punu ljubavi. A prvi ples, to je već nešto druga priča. To je njihov prvi ples zajednički u novom braku. I mi će da pamtimo, a i oni će da pamtimo. I ja znam da samo s tobom imam mir u duši, znam. Prvi ples, ja se iskreno nisam nadao da će tako dobro izgledati, s obzirom da oni to nešto nisu preterano vežbali ili su vežbali u tajnosti. Tako da, ja sam se baš oduševio kako je to izgledalo. Na brata sam jako ponosna i divim mu se i zaista takav treba i da ostane. Stigla je i svadbena torta. Tu je da ozvaniči početak lepog i slatkog i, naravno, srećnog života u dvoje. A lepa je i kao novopečeni mladenci. Želim im puno zdravlja, puno sreće, puno dece. Kao par su njih dvoje, što bi se reklo, kao da su suđeni jedno za druga. I ja sam stvarno što se tiče njih dvoje sretan, želim sve najbolje u životu, pre svega zdravlje, da imaju mnogo dece
i da ih sreća prati i zdravlje. Ima li šta lepše nego kad vam novo poglavlje u životu krene sa predivno dekorisanom tortom i šampanjcem? Poželela bih mladencima sve najlepše u životu, da se ostvare kao roditelji i da, naravno, sutra i dočekamo i da mi njihovu decu tako sa tradicijom ispratimo. Lazar i Jasmina pronašli su jedno drugo. Želimo im da im ljubav nikad ne nedostaje, jer kad vas ljubav vodi, sve je lako. Živeli! Mladenci naši dragi, da li ste verovali u srednjoj školi da ćete doći do ove večeri, dana, događaja? Pa, verujem i da nismo. Veselje unutra traje, ozbiljno se igra i kolo i uz muziku veselje traje. Kako se vama čini ceo dan danas? Kako se čini ceo dan? Veselo. Veselo, pre svega veselo. Pre svega hoću da se zahvalim svim gostima koji su nas ispoštovali, koji su došli da ulepše ovaj naš događaj. Videla sam jedan zanimljivu stvarčicu, a to je da se zapiše ko sve dođe, pa vi lepo sve na papiru imate, ko je došao, koliko je njih bilo. Jel' tako? Pa dobro, to nije baš neka praksa kod svih, ali na primjer kod nas je uvek bilo, makar u našem selu kad neko dolazi, upisuje se po glava član porodice, jedan, i onda mi na kraju računamo, pošto imamo neki spisak koji pravimo, kad nam potvrde gosti i dolazak. I onda uporedite i znate ko je bio. A i na kraju krajeva, što se tiče poklona, znamo ko je šta donao, da znamo kome šta donao. Tako je, čist račun, a ljubav ceo život. Baš tako. Znači, veselo u svakom slučaju. Naravno. Zadovoljno. Ti izdržavaš u venčanici, je li to ta haljina za cijelo veče? Jeste. Jedna, ali vredna. Naravno, vredna i to je jednom u životu. Da se drugi dan radi? Pa znate kako, drugi dan nema nikakvih običaja, nema nikakve neke preterane gužve. Ali vaši najbliži sa vama i opet veselje. Moj najbliži, njeni najbliži u nekoj skroz opuštenijoj i mnogo opuštenijoj atmosferi nego ovaj danas. Ovo danas je bilo i žurba da se stigne ovde, da se stigne onde, sutra, to je sve na jednom mestu, bez ikakvog idenja negde, tako da je mnogo opušteniji. Jer burma žulja, ne žulja, navikli se, je li ima skidanja, nema skidanja, kakav je plan? Nema, to je stavljeno danas i više se ne skida. To mi se sviđa, mislim da smo lepo popričali, da je red da se vratimo, čujem da je dobra pesma. Ajmo unutra. Nastavljamo sa žurkom. Izvolite. Čista desetka za mladence, a i svatove. Pravo šumadijsko veselje. Veselje naših dragih mladenaca još uvek traje. Atmosfera je sjajna. Ispratili smo sve običaje ovog kraja, a mi, dragi gledoci, se vidimo u nekoj novoj svadbi iz moga kraja.